Samo nekoliko sati pre napada Rusije na Ukrajinu napustio je Kijev. Bivši pripadnik službe bezbednosti Ukrajine Andrij Naumov stigao je do Srbije gde je uhapšen zbog pokušaja krijumčarenja više stotina hiljada evra. Smešten je u istražni zatvor u Nišu gde čeka odluku Višeg suda po zamolnici Ukrajine za njegovo izručenje. Trebalo bi istražni sudija da preispita, znači, zamolnicu, da li je ona i formalno u redu, da li eventualno postoje neka pitanja koje bi ona dodatno tražila od Ukrajine i dokaze koje bi tražila. Nakon toga ona to dostavlja veću Višeg sudu u Nišu i veći Višeg sudu u Nišu donosi rešenje kojim odlučuje da li ima osnova za izručenje ili ne. Nakon toga sledi žalba apelacionom sudu, ali konačnu odluku o njegovom izručenju ili ne donosi ministar pravde. Naumova je ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski proglasio za izdajnika i oduzeo mu čin, a ukrajinske vlasti tvrde da je mogao Rusima da šalje podatke o bezbednosnim sistemima u zoni isključenja u Černobilju, gde je jedno vreme bio rukovodilac. Te teške sumnje nisu se našle u zamolnici Ukrajine, već jedino krivična dela iz opšteg kriminaliteta. Ne za ono delo za koje se smatralo da će doći, odnosno za veleizdaju, već za jedno drugo delo koje se ne može okarakterisati kao političko delo. Inače, kada su u pitanju politička dela, vrlo teže ide izručenje, odnosno država ima jasan, da kažemo, uslov da uskrati izručenje. Advokati Naumova tvrde da se on plaši za svoj život ako bude izručen u Ukrajini. Njegovo izručenje predstavlja njegovu smrtnu kaznu, zato što je on, na njega je 3. decembra 2020. godine ili 2021. nisam sigurna, pokušan atentat. Neposredni izvršioci atentata, odnosno pokušaj atentata, su pravosnažno osuđeni u Ukrajini, međutim nalogodavac još uvek nije, ne zna se ko je bio nalogodavac. On sumnja da su, nažalost, to neki ljudi koji su sada bliski vlasti i zato se on plaši za svoju bezbednost u Ukrajini. Naumov je uhapšen u junu na graničnom prelazu Preševo između Srbije i Severne Makedonije zbog sumnje da je izvršio krivično delo pranje novca. Zajedno sa njim je uhapšen i nemački državljanin Aleksandar Akst, a u automobilu marke BMW pronađen je neprijavljeni novac, više od 600.000 evra, oko 125.000 dolara, kao i dva smaragda. Saopšteno je tada iz policije. Tako jedno hapšenje i pritvor zapravo bilo objavljeno u medijima od strane najviših funkcionera u Srbiji. To je zvučalo kao poziv na trgovinu političkim interesima i poziv kako jednoj, tako drugoj strani u sukobu, odnosno poziv Ukrajini i Rusiji, da što pre zapravo pošalju tu zamolnicu za izručenje. Za krivično delo pranja novca, za koje istragu vodi specijalno odeljenje za sprečavanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Nišu, suđenje nije ni počelo. Najpre se odlučuje o izručenju po zamolnici Ukrajine, a rok za početak suđenja zbog pranja novca je 6 meseci. Zoran Kosanović, Al Jazeera, Niš.